Ivana, ono što je poznato jeste da će ti razgovori biti nastavljeni u četvrtak. To je novinarima potvrdio premijer Ivica Dačić. To se će se sve desiti kada se on i prvi potpredsednik vlade Aleksandar Vučić vrate sa razgovora i u Briselu. Premijer i lider socijalista kaže da na tom sastanku očekuje otvorenu raspravu bez nekih trzavica, s obzirom da ih je poslednjih dana bilo u medijima, naročito između predstavnika Srpske napredne stranke i Ujedinjenih regiona. Mlađan Dinkić kasno sinoć jeste otkazao sve svoje unapred dogovorene obaveze zbog, kako je navedeno, razgovor o rekonstrukciji, ali ni zvanično ni nezvanično nije se moglo saznati da li je tokom prepodneva tih razgovora i bilo. Oglasio se URS i to saopštenjem. Oni kažu da su netočni navodi medija koji su se prethodnih dana pojavljivali, a to je da je Mlađan Dinkić prelomio i da će njegovo ministarstvo biti podeljeno na dva dela u kome će njemu ostati privreda, a financije će dobiti kadrovi Srpske napredne stranke. Isto tako i da nije tačno da će iz vlade otići Suzana Grubješić, potpredsednica zadužena za evropske integracije, a da će samo iz URS-a ostati Dinkić i Verica Kalanović, koja je zadužena za regionalni razvoj. Oglasila se i Srpska napredna stranka, konkretno Nebojša Stefanović, jedan od potpredsednika, i on kaže da SNS želi korenite promene, ali isto tako da nikog neće ni moliti ni terati da ostane u vladi i da nije bilo razgovora sa nekim drugim strankama koje bi mogle da eventualno da zamene URS ukoliko izađu iz vlade. U iščekivanju nekih novih detalja o rekonstrukciji čeka se i ko će biti glavni pregovarač Srbije kada su u pitanju pregovori sa Europskom unijom. Ime još nije poznato, a premijer Dačić kaže da ta osoba mora da štiti interese Srbije, ali isto tako i da bude dobra, da ima dobre veze kada je u pitanju Europska unija. Znači, redosled je poznat. 26. glavni odbor Srpske napredne stranke donosi konačnu odluku o rekonstrukciji. Što se tiče ostale dve stranke, još uvek nije zvanično objavljeno kada će se i njihovo rukovodstva stranaka definitivno izjasniti. O rekonstrukciji svakako ostaje termin da bi do kraja jula novi ministri trebalo da polože zakletu pred Skupštinom Srbije. Otkazao je sve sastanke za danas, ali je došao na sednicu vlade. Danima zategnuti odnosi URS-a i SNS kulminirali su kada je Aleksandar Vučić rekao da mu ne pada na pamet da on dokazuje koji su ministri iz URS-a radili dobro, već to mora da radi njihova stranka. Mlađan Dinkić odgovorio je da otkazuje sve sastanke i da se posvećuje rekonstrukciji. Premijer Ivica Dačić kaže da su u razgovorima o rekonstrukciji sve opcije otvorene. Da li će neka stranka ostati ili ne, o tome će u koaliciji i o tome treba razgovarati potpuno otvoreno. Da li možemo svi odgovoriti onome što je cilj ove rekonstrukcije, a to je, kao što ste čuli, da vidimo da li to može da dovede do nekih do poboljšanja rada vlade. Funkcioner naprednjaka i predsednik parlamenta Nebojša Stefanović očekuje razumne odluke svih u vladajućoj koaliciji, jer, kako kaže, rekonstrukcija vlade treba da bude obavljena u interesu građana i tu nema prostora za kalkulisanje i političke igre. Očekujem da će i ljudi iz URS-a shvatiti da je to jedna neophodnost, da je to nešto što će biti dobro za građane Srbije, a oni koji ne žele da učestvuju u tom procesu, mi niti imamo nameru da nekog molimo, ni da nekog teramo. Ko ne žele da učestvuju u tome, neće učestvovati i to je sasvim u redu. Stvorio se utisak u javnosti da je vlada loše radila, to nije tačno, kaže premijer, i ističe da je njegov kabinet imao istorijske uspehe. Rekonstrukcija vlade nije nešto što nam je neko zadao, kaže Dačić, već smo to sami sebi postavili. Mi ćemo najverovatnije u četvrtak nastaviti razgovore posle povratka iz Brisela, sigurno sa ciljem da do kraja meseca se održi sednica parlamenta na kojoj bi se izabrali novi ministri i oni položili zakletvu. Personalna rešenja će tek biti, znači, u narednim danima na dnevnom redu. Premijer obećava i da će vlada uskoro imenovati glavnog pregovarača sa Evropskom unijom, ali još uvek traže pravu osobu. Znači da je i dobra sa evropskim strukturama, ali da pre svega radi u interesu Srbije. Da nije lako izboriti se sa novinarima, premijer se požalio predsedniku bugarskog parlamenta Mihajlu Mikovu. Lako je tebi, Miša, ti tebi ništa nisu pitali.